Festival dramskih amatera Srbije uz 10 predstava u zvaničnoj konkurenciji okupio je u Malom Crnuću one sklone snovima i slutnjama, obodrujući neprekoračivu vatru darovitih amaterskih pozorišnih poslanika. Mišarski vožd ponovo osvojio Fedras. Mi smo na samom početku ovog rada verovali da će biti predstava koja će praviti razliku u odnosu na druge predstave na festivalima kada budemo išli, i to se i potvrdilo zaista. Da smo uspeli sa ovim jednim mladim ansamblom koji je tu na okupu već 4 godine, da napravimo zaista predstavu koja onako ostavlja utisak i na publiku, ali i na stručni žiri. Bilo je jako lepo igrati na Fedrasu, mi smo tu već stalni gosti, već 3 godine, i tu je prisutna i ekonomska škola iz Požarevca kojima je to lektira, i zaista su bile ovacije tokom igranja predstave, što možda nije prilično za jednu dramu i nije ustaljeno, ali zaista je publika bila oduševljena, kao i stručni žiri, i odatle i 7 nagrada, što mi je ovako izuzetno drago, jer to potvrđuje jedan kontinuirani rad, naš kvalitet, i zaista kad se svodi računica, mi smo na Fedrasu za 3 godine osvojili 16 nagrada, što mislim da je zaista veliki uspeh, i verujemo da ćemo sa ovom predstavom i dalje igrati i da će ona ostvariti veliki uspeh i na festivalima koji nas čekaju i već narednih dana i u narednim mesecima. Uložen je veliki trud, a poruka članova vožda je da nam trebaju mladost, energija, razum, poštenje. Predstava je nastala na osnovu dela Sofokleja i Žana Anuja. Dakle, imamo Sofokleja koji je radio tu jednu klasičnu antiku, nešto na što smo svi navikli pri prvom kontaktu sa srednjom školom. Imamo Anuja koji je u 20. veku pokušao da relativno modernizuje samu priču. Naš zadatak nije bio ni malo lak, naš zadatak je bio da početak 20. veka i davnu antiku prebacimo u današnje vreme. Mi smo ostali autentični što se tiče jedinstva mesta i jedinstva radnje, ali samo vreme smo pretočili, ubacili smo u burni tok 21. veka, što se naravno ne može videti na osnovu kostima i muzike, ali rečenice koje izgovaraju naš Kreont, naš Hemo, naša Antigona, su rečenice koje su pre nas izgovarali ljudi čije su biografije lako dostupne svima i koji su za sebe ostavili veliki trag. Govorimo o književnicima, glumcima, filozofima, osobama koje su se bavili čak i nekim misionarskim pozivima. Naša Antigona, osim na Sofokleju i Žanu Anuju, počiva i na Kuranu, i na Makijaveliju, i na Bibliji, i to je nešto što prati, ajde da tako kažem, razmišljanje jednog mladog čoveka današnjice. Članovi vožda već sutra su u Jagodini na 8. Međunarodnom festivalu dečijih i omladinskih predstava.